Došli smo u epicentar praznične euforije u Ledenu šumu, baš na mestu gde se dešava novogodišnja magija, igra boja, ukusa, mirisa i svetlosnih, naravno, pejzaža. Iskoristit ćemo priliku da pitamo sugrađane kako se provode, da li se snalaze na ledu i da li im je ovaj decembar baš onakav kako su zamišljali tokom cele godine. Tokom svečanog otvaranja upriličen je veoma lep program, a tokom trajanja manifestacije punih 30 dana, mnoštvo potpuno besplatnog kulturno-umetničkog programa, edukativnih radionica, svega lepog za sve generacije. Šta ti se najviše dopalo? Najviše mi se dopalo klizalište i ona i je vatromet. I ona pesma. Evo, ćeš klizati? Da. E, ti znaš da kližeš ili mi ti treba pomoćnik? Ne, ali onako. Kako mi se dopada Ledena šuma? Evo, sad smo tek stigli, izgleda lepo. Hoćete se klizati? Hoćemo. Hoćeš da ti klizati? Naravno. E, znaš da kližeš? Znam. Da li je pametno piti kuano vino pre klizanja? Nije u velikim količinama, nije sigurno, ali malo da se zagreje, okej, skoro. Znači samo oprezno? Naravno. Nije ni malo jednostavno. Pa se onako niste dugo klizali. Kako vam se čini ovo godišnje Ledena šuma? Pa, kao i obično, ja mislim da je ovo vrhunska ekipa i vrhunska sezona, tako da mi se nadamo samo što više ljudi će doći, a bude žurka kao inače. Pokažite mi nešto, me naučite. Recimo, ako hoćeš okretka unutra, onda si na unutrašnje. I uvek su ti savijena kolena, uvek si nagnuta napred. Ovako, čekaj, znači moram, kako? Stavi noge ovako. Dobro. I na unutrašnje ivici. Samo se opravi da se otvoruješ i nakružiš. Aaa, jel ide nekako? Pa ide, samo treba da se opustiš. Ne, pa dobro, morat ću polako. Jel ti znaš da kližeš? Da. Koliko dugo kližeš? Pa kližem neki godinu dana. Ozbiljno? Da. Pa ti si profesionalac? Pa na neki način da. Je ovo prvi put na ledu? Pa bila sam jednom u srednjoj školi, ovo mi je drugi put zapravo. Samo dva puta klizaš, ovo ti je odlično klizanje. Ovo mnogo znači, hvala ti puno. A kaži ti meni, hoćeš ti mene uhvatiti ako ja padnem? Da. Hoćeš, da? Dobro. Jer mi ide dobro ovo klizanje, šta misliš? Pa da. Od danas će Novosađani, ali i svi dobrodošli posetioci našeg grada imati priliku da provode svoje slobodno vreme na otvorenom i da uživaju u svim ovim čarima koje Ledena šuma sa sobom nosi. Grad zaista neguje tu atmosferu, prazničnu atmosferu, atmosferu koja obiluje radošću, druženjima, lepoj atmosferi, lepim emocijama i to je nešto što ćemo nastaviti da podržavamo i u budućnosti. Mislim da je vreme da posle ovakvog adrenalina popijem jedno kuvano vino. Živeli!